Pa dobro. Šta kažete, jel mogu da se ženim? Znači mogu? Lepo. Zahvaljujem. Pa pitali ste me kako sam upoznao javne ličnosti i razne profile ljudi. Pričao sam da sam odrastao na ulici, da sam se bavio sportovima. Boks, borilačke veštine, bodybuilding. Da sam radio kao telohranitelj. Još davnih, davnih godina. Negdje 77, 8, 9. godine. Čuo sam stadione i koncerte. Sa estradnim ličarima sam sarađivao punih 10 godina. 7 godina sam im pomagao oko instrumenta. 3 godine sam direktno s njima radio, tako što sam nastupao kao bodybuilder pozivno na bini. I upoznao sve te Jugo X. Popularne muzičare i pevači i pevačice. Sa nekima i dan danas komuniciram, mada se nikad u karijeri nisam stideo ljudi koji su siromašni, koji su beskućnici. Mislim da je to tuga i da ne treba da se mi stidimo. I nije me stid recimo da sedim sa osobom koja je siromašna i ako je loše obučena, ako je, što se kaže, zapuštena. Ja bi se zapitao zbog čega se to dogodilo i šta se događa. Vidi se da je osoba depresivno obolela, a verojatno je pre toga imala velikih životnih problema, tako da je upala u veliku nevolju. A da mi ne znamo šta je ta osoba bila, možda je čak završila i fakultet. Recimo, ja sam bio upoznao osobe koje su imale fakultet, a postali bi uličari. Tako da se ne treba nikom smijati, jer ne znamo šta donosi dan, šta donosi noć, ne znamo šta ga je snašlo. I moje od pamtiveka, ako nećeš pomoć, nemoj ni odmoć. Profile sa ulice i ljude sa ulice sam upoznao tako što sam još kao dečak lutao ulicama Osijeka, odrastao sam na osječkom asfaltu, šetnje, korzo, supermarket, kasino, Copacabana, gdje su bili bazeni, lepi. Volio sam jako da se kupam. Bilo je 4-5 bazena, bio je olimpijski bazen. Od me je tu Drava, plaža bila lepa. Drava koju sam bezbroj puta preplivao olako. Skakao sam sa mostova. I skoko i bomba i lasta i tarzanske i salta. Volio sam da skačem, ali eto, nikad nisam ni mario za dubine. No imao sam prijatelje koji su bili brodari i vadili su te pesak, šljunak, šoderel. Tako da su mi rekli gdje je dubina. Tako da smo mi skakači znali gdje je zaista dubina. Pošto reke znaju biti plitke i na samom centru. Tako da se ne treba igrati. A tu gdje smo mi skakali sa visine od 25-30 metara, tu je bila dubina nekih 20 i do 50 metara. Pošto su tu bageri vadili šljunak i pesak. Tako da je bilo sigurno 100%. Jedini je bio problem što su bili virovi. Znači ti skočiš sa te visine i ok, na neki 20-15 metara, 15 metara bili su jaki virovi. I onda ako bi upao u taj vir, ako te voti panika, ti si gotov. Ne smiješ da se uplašiš, on te baci metar i po metar dalje i to je bilo super, kao da si pao iz padobrana. Ali ja se nisam bojao ni ti dubina, ni ti virova. Više bi se danas bojao. Ali onda sam skakao, ironio. Hvala. Pa hoću da kažem da sam odrastao na tim ulicama, pa sam tako eto i radio i građevinske poslove i teške fizičke.
zaista sam radio 7-8 struka i kod privatnika i kamenorezac i kod tašnara sam radio kod kužara, jel? I kod častničara i na građevini sam radio na mešalici. Od jutra do sutra, što kažu Crnogorci. I onda eto, sve tako bilo. Odeš malo pred kino, pa žicaš. Znači, žicanje i trajiš pare za kino, za bioskop. Pa sad neko ti da, neko ne da, naravno ne mora da da ako neće. Tad je bilo u modi to žicanje. Žicanje i vešanje za tramvaj. Iako bi onaj šofer stao i rekao, ajde uđi, voji se, ceo dan u mojoj smeni zabadava, ne, ja bih volio da se važim i da se na rudi furam. Ali onda kad se on razvesti moje šibu i dođe pa te našiva, ali ni to nije vredilo, eto mi nestašni nemir ni nas uvijek, 5, nekad i po 10. Inače, ceo dan smo se vešali, uvijek su bili novi prijatelji, nove lutalice grada. Tako da smo odrastali na ulici i upoznali te legende i Gringa i Džanga i Pekosa i braću Šešire i Čaltona i Daltona i Pajdu i Crnog i Šerife. I bilo ih jako puno cokula. Bilo je dosta boksera, bilo je dosta osoba koji su se bavili karateom, indijanac. Većinom su ti ljudi u to doba žicali i vešali se za tramvaj. Ali su to bila deca od bogatih roditelja. Očevi bi im bili vojna lica ili bi radili u policiji, u miliciji, ili bi im bio stric, svojak, tetak, deda, milicac, dakle imali su jaku vezu u sudstvu, u policiji, u vojsci. Tako oni, kad bi uradili bilo kakav kriminal ili izvršili nasilje, tuče, jel? Većinom je bila tuča, reona. Ne bi nikad odgovarali. Imali su jaku vezu. Pretvara se tukla protiv Donjeg grada ili tvrđe, ili protiv centra grada, ili protiv Feđe Milić, ili protiv Juga 2, ili Višnjevca, ili Josipovca, Tenja, Čepina, Antunovca, čak i Vingovaca. Dakle, to su bile grupe i onda isto. Većinu su ti huligani nosili bez lupalice, boksere, noževe. I bilo je jako opasno doba i tad. Nije istina da nije bilo i narkomana i osoba problematični. Ja sam bio upoznao osobe koje su odlazili na Goli otok. Dakle, imali su jako lože dosije, tako da bi završili na Goli otok gdje bi bivali po 7-15 godina. Onda kad se vrate, svi se boje. Bilo je izbjegavanje. Bili su dosta ljudi jaki sa Bikare, ja sam jedno vrijeme stanovao i na Bikari, pa bi nas zvali Bikovi. Pa sam stanovao kod Kožere, Donji grad, pored Drave. Ja sam kao dečak rastao pored Drave, neki 50 metara je bila Drava. I onda sam kasnije otišao u centar grada, gdje sam bio do 28. godine. Baš sam živio na bulevaru u strogom centru grada. Tako da sam bio, što se kaže, dobar sa svima, ali sam nekako više voleo te momke iz centra grada, sa Vijenica Borisa Kidića, iz bloka centra, jel, gdje sam ja stanovao. Mala sam bio dobar i sa momcima, i sa sela, i sa Svirevana. Ja sam, recimo, imao devojke iz sela, Antunovac, Čepin, Dalj, Vingovci. I mene nikad nije dirao, ali recimo, sjećam se da bi uvijek novopečeni momake koji bi našao devojku po selima, prvo dobio batine. Znači, to je bio neki zakon
prvo fasuješ tako da se zna da tu davu moraš da čuvaš i da je voliš, ne da praviš budalu od nje i onda ti s njom furaš i spici položio. E sad zavisi kakva si leža imao. Pošto su onda pravili te pendreke od gumenih kablova i bila je makljaža u veliku, kako ne. No, ja sam se trudio koliko sam mogao da izbegnem i izbegavam tuče. Pošto to ne dolikuje sportistima, zanimao me sport, kako da se proguram, eto, u futbal, u boks, u bodybuilding, u boračke veštine, u atletiku. Tako da me nekako sport jako zanimao i obožavao sam šampione i bio mi je san da budem šampion, što se i ostvarilo. Tako da sam otvorio klub sa svoje 17 godina kada sam imao i svoj stan. I onda bi imao članova jako, jako puno iz grada, sa sela. Tako da nisam imao vremena za izlaske. U karijeri 5 puta nisam bio u disko klubu, ali nisam imao vremena. Nisam imao vremena da imam devojku, pošto sam vežbao 3 puta dnevno i radio sam sa ljudima. I dobio sam jako veliki broj pisama iz cijele Evrope i države naše. Tako da sam odgovarao, družio se, putovao, takmičio se, vodio sam treninge, radio sam kao voditelj. I bila su zaista jako lepa vremena, tako da sam imao jako, jako lepu mladost. Imao sam pozive da odem u Kaliforniju, u Santa Moniku, da vežbam i da živim, taj klub me želeo. Zvala me Italija, Nemačka, Slovenija, preuzeo sam Sloveniju. Od 6-7 kandidata koje je taj klub imao tad, ja sam za nepunih par meseci privukao preko 700 ljudi. Tako da su se gazde jako, jako iznenadile i dobijao bi veću ponudu, plate, samo da bi ostao. Pošto sam ih privukao ne samo sa mojim velikim znanjem, kako bi oni pričali, već i sa dobrom komunikacijom, strpljenjem. Tako da mislim da treba biti komunikativan, olako je biti negativan, jel? Pa, eto, vi kad ste došli i sami ste rekli da mi je drago što sam ja komunikativan i da mi je zaista prijatno u mom društvu. I da je interesantno kako se ponašam nekad, što se kaže, valjano. Ne ludiram se sa gitarom i ne blesiram se. A mnogi misle, mora da je pijan ili drugi dan kad tako peva, svira, luduje, lumpuje, ne. Nego eto, mogu da se menjam kako ću. Zato kažem, šou bi pao dobro, ali i da se plati. Jel? No, ja mislim da vam je današnji dan vreme bilo kod mene prijatno. Mislim da mi nešto ne zamerate. I naravno uvijek kad vas put navede ili kad se zaželite, da popričamo, da se više upoznajemo, ima tema i tema. Moja se vrata uvijek otvorena i dobro mi došlo. Ovim putem ja vam želim svako dobro i pijemo piće. Živjeli.